Zašto ljudi uopće imaju tu percepciju da ne vole sebe? Kako još možemo dublje to razbiti? Imaš li kakvu možda vježbu, neki savjet? E, Kako ljudi, zašto ne veruju da vole sebe? Da, pa to je opet samo stvar njihove percepcije. E, ja vrlo često volim na mojim radionicama da postavim ljudima ovo pitanje, da napišu, evo i sada pozivam sve naše gledatelje da sednu i da napišu 5 najvažnijih svojih osoba u životu. Znači, Ajmo. napišite 5 najvažnijih osoba koje vam najviše znače u ovom životu. A evo ide i ja čisto. Evo ja imam 6. Bravo. I onda ih ja pitam, ok, ajde sada mi pročitajte šta ste napisali. I 99, ako ne i 100% ljudi krene. Moj sin, moja ćerka, moja majka, moj suprug, moj brat. I to je otprilike to, malo se redosledi tu menja, ali uglavnom su deca na prvom mestu. Ja onda pitam njih, ajde šta si ti napisala? Ja sam napisala isto tako muž, sin, mama, tata, moj duhovni učitelj i ja. Bravo, bravo, bravo. Ti si Jesam stavila li? sebe makar i na zadnje mesto, ali nema veze. Bila sam, znaš, ja sam ti ponizna, Da, skromna. da, ali i to nije okej. Znači, prvo mesto, ko je osoba s kojom se rodiš i s kojom ćeš ostati ovdje do kraja i s kojom si uvek? Pa ti. Gde si sebe stavila? Na koje Mislim, mesto? nisam htjela stavljati ovdje Boga, zato što ne Ne, smatram pa da je to si ti. Mislim, to je obična to. osoba. Da. Opet ne postoji. Da, pa to. Ne postoji Bog i ja. Mi smo Mm, jedno. Ljudi nikada, gotovo niko ovdje ne stavi sebe. I mm. to je to. To je to. I oni kada to vide, wow, koje im to bude ono hladan tuš, kao jel moguće? Da, moguće je. Eto, ne treba više ništa da ti kažem. Jednostavno, ljudi imaju tu percepciju, a sve to potiče opet od onog glavnog razloga što nisu autentični i što ne žive svoju istinu. Kada ne živiš svoju istinu, kakvo god da je, o čemu god da se radi, koje god da je to polje tvog života, ma i nešto minimalno, to je mesto gde tvoja životna energija curi i gde je uzrok i izvor tvoje patnje. I jednostavno, tada ljudi neminovno dobiju percepciju da oni zapravo ne vole sebe. Zato što su negde podsvesno ipak im je jasno da ne žive svoju istinu. Mm. Zašto ljudi ne žive svoje istine? Pa opet iz onog straha. Iz onog straha, jer kad su bili mali, mi kad smo mali, mi vrlo dobro znamo ko smo, mi vrlo dobro osjećamo sve, želimo da budemo ono ko jesmo, I igramo. radosni smo, puni Radosni smo, života, da, da. puni života. Svaka ljutnja prođe za 2 sekunde. Jednostavno, nema tu zameranja, opraštanje se desi odmah. Jednostavno, znamo ko smo. I osjećamo u sebi zaista šta je negde naša svrha, šta je naša strast. Kaže se da ako ljudi tamo posle starijim nekim srednjim godinama ne mogu da pronađu svoju svrhu i svoju strast, uvek se vraćate na to. Šta ste najviše volili da radite u detinjstvu? Čega ste volili da se igrate? Ko ste bili? Svako od nas je imao nešto. I upravo tu leži izvor tvoje strasti i tvoje svrhe. Ali su te onda ubedili kroz život, aha, da šta se zanosiš, ma šta sanjaš, ma šta Nema maštaš, ti tu kruva. kako je od toga da živiš? Ne može. Tako da, samostalni posao u državnoj firmi. Samo će se nasmejati. Što je najgore, i dan danas postoje ljudi koji u to veruju. Točno, Da znam je ih i ja. to izvor sigurnosti, državna firma. Ali šta je najluđe od svega, ja znam neke koji su jako nesretni u takvoj službi, oni i dalje guraju svoje dijete da ide tim stopama. Iako Da, oni to rade i totalno su frustrirani. eto, to ti je klasični primjer jedne potpuno nesvesne osobe. Znači, to je to. Ona je naučena da je to sigurnost i ona tu ide iako joj je loše, iako pate. I jednostavno,
ljudi ne mogu ni da zamisle da je moguće živeti stvarno autentično i živeti svoju istinu. Ti ne znaš koliko je meni ljudi reklo sada, pre par meseci kad sam se preseljavao, da li si ti normalan? U 45 godina ti se sad seliš. A Kažem, šta? da, Oho. da, pa, pa i u 75, pa, Mislim, ono. mislim, o čemu pričamo? Ali to je to. Jednostavno, ljudi se ne usuđuju, jer zaista se dešava, ali kažem, ja sada gledam ove ljude koji su se usudili i došli da im pomognem, da im pokažem put zapravo do njih samih. I ljudi koji su se stvarno usudili da žive svoju istinu, opet kažem, neminovno je da će nešto otpasti staro, ono što nije tvoja istina, a kako drugačije. Kada stvarno živiš svoju istinu, ma ne treba tebi više, nećeš se ti više ni pitati da li voliš sebe ili da li voliš život. Jednostavno ti ćeš se svako jutro buditi s radošću jedva čekaš da svane, Što bukvalno. danas, kakve su mogućnosti danas, je ono Jeste, predivna jeste, igra. jer znaš ko si, jednostavno Sjećan sam, ono, igra. srećan sam bez razloga. Mislim, ne Da, treba mi ništa jer znam ko sam. da, Baš me briga, šta god da mi dođe, koja god situacija, problem, ok. Znači, da. svestan sam, vidim, aha, šta ja mogu ovde da naučim i vraćam se u sebe, u svoj mir. Znači, to je živeti svoju istinu. I jednostavno, mnogo ljudi danas ne živi svoje istine. I veliki broj njih koji želi da radi sa mnom, opet, najveći procenat njih ne živi svoje istine po pitanju odnosa. Ljudi ostaju u brakovima, ajde u vezama, ok, to još lakše im je to nekako da osveste, ali brakovi koji traju 20, možda 30 godina, koji su onako krenuli potpuno bez mozga, što ja kažem, mislim, neko ko ima 20 godina, šta on zna uopšte, da li je ta osoba za njega ili nije. Ti si se sad našao u nekim 50-im, 55 godina, jednostavno shvataš da je to potpuno jedna iluzija. Znači da tu nema odnosa, da tu nema emocija, da tu nema ničega. Jednostavno vidiš da to nisi ti. Pristala si ili pristao si na silne neke stvari koje sada živiš, upravo to, zbog mira u kući, da bi to opstalo, brak je svetinja, zbog dece, najgori mogući izgovor. Da pitate tu istu decu, oni bi rekli, žao nam je što se nisu razveli. Znači, a ljudi misle da su njihova deca srećna u takvim brakovima. To je potpuna iluzija, zaista. Tako da, to je jedno od najčešćih mesta gdje ljudi ne žive svoju istinu i nekako su to prihvatili tako i ja ih onda pitam, pa dobro, ali ti misliš da ćeš imati u ovom životu još 3 života? Pa kad ćeš biti ono ko jesi? Kad ćeš zaista uživati u nekom odnosu? I onda stvarno uopšte nije važno koliko godina imaš, važno je da se usudiš i da znaš. A šta život? Život te podržava. Život te podržava kada izabereš sebe, kada izabereš svoju istinu. Život te podržava na svakom koraku. On te uvek podržava. Ali kad si svoj i autentičan i kad živiš svoju istinu, ljudi se plaše ako se sad rastanem, pa šta to, ostaću sama do kraja života. Pa nećeš. A šta ako ti iza ugla stoji neko ko te čeka bukvalno ceo život? Što obično i bude kad se usudiš. Ili, na primjer, ljudi su zarobljeni u svojim poslovima. Znači, idu na neke poslove gde pate, gde im je muka od života, od sebe, od ljudi oko sebe, zarađuju neke mizerne novce s kojima ne može ništa da uradi, ali oni rade. I oni iz nekog čudnovatog razloga ne žele to na neki način da promene. Iako im je teško. Znači, završili su neke možda fakultete zato što su njihovi roditelji možda to isto ili su im rekli da je to dobro ili je u tom trenutku to bilo plaćeno. Znači, potpuno otišli od sebe. Potpuno od onoga ko su oni. Tako da sve su to mesta i načini gde ljudi ne žive svoje istine, a svako za sebe nepogrešivo zna. Ja kroz ovu školu koju držim imamo radionice gde se to osvešćuje
i kada uvedem ljude tako u pojedina polja njihovih života, jer neće skoro niko da sedne i da tako sam za sebe krene da razmišlja. Naprotiv, beže uopšte od da pogledaju to neko polje svog života, jer znaju duboko u sebi da žive nešto što nisu oni. Ali kad ovako dođu na program i kada ih ja ubacim u ta polja, znači to su takva osvešćivanja i znači takve spoznaje ljudi dožive, ali nema druge, stvarno, dok se ne pogleda u sebe i sva patnja, šta god u životu misliš da ti se nešto teško ili loše dešava, loše se osjećaš, patiš, sve je zato što negde nisi svoj. Na nekom polju ne živiš svoju istinu.